Tačno je 10:30. Gledate emisiju Žikina šarenica i želim da vam predstavim mog dugogodišnjeg prijatelja, a i 12-godišnjeg predsjednika Srpskog saveza u Švedskoj. Zove se Nikola Janić. Dobrodošli, Nikola. Sad morao bi mikrofon da malo podigneš da bi te čuli, a ti kao predsjednik već si se zbunio jer očekujem da neće se kandidovati za naredni period od 4 godine, s obzirom da su izbori sasvim blizu. Prvo, to je tačno da neću se kandidujem, a nisam se zbunio zbog toga. Zbunio sam se što gledam ovu plavušu pored tebe, divnu, poznatu, koja nas uvek uzbuđivala. Pokažite, moram vas plavušu da se zna o kome se radi. Govorim o gospođi Merimi, nemoj ti me da muvaš. Dobro. I ostale dalje. Da, ja zaista više neću biti predsjednik, mislim da je to dosta. Ja sam prešao 70. i hoću da se posvetim mojoj porodici. Dobro, ali šta možemo da kažemo, šta je najvažnije urađeno u tih 12 godina? Jeste li zadovoljni tim periodom vašeg rukovođenja Srpskim savezom? Ja sam zahvalan da ja u jednom ovakvom programu gde je gledano toliko ljudi mogu da kažem da prvo želim da se zahvalim 99% članova Srpskog saveza koji su svojim jednim korektnim patriotizmom doprineli da mi možemo da prođemo na preko 70-80 televizijskih debata, da objavimo članke. Ovo su snimci sa mnogih debata na švedskoj televiziji. Tu je skoro da nema ni jedan ministar švedskih s kojim nismo vodio debate. Ja sam vodio, ali u ime Saveza. Mislim, ja sam samo glas jednog velikog broja naših ljudi u Švedskoj, glavnokomandujući u Bosni, tužioci iz Haga, ministri... Pa Nikola, kakav je utisak? Je li vredilo to razgovarati s njima? Imam utisak da su Šveđani malo tu fleksibilniji bili u odnosu na druge. Šta, apsolutno. Vredilo je jako puno. Znate, ako vi sretnete, vredilo je samo zbog toga, zbog jednog mladog dečka koji me je sreo na ulici i rekao: gospodine Janiću, posle jedne velike debate, ja prvi put mogu da idem švedskim ulicama dignutom glavom. I da kaže da je Srbin. Da. Ali bilo je dosta i naslovnih strana, dosta tekstova u švedskim novinama i to je jedan važan deo delatnosti na koji mnogi naši ljudi zaborave. Važno je da mi pričamo među sobom, ali važno i s drugima komunicirati i objasniti im ko smo, šta to radimo, da li je baš to tako kako se piše. To je uvek bilo važno i to je važno danas i to je nešto što ja mislim da će biti najvažnije u buduće. Ako zapadna javnost, kada bi zapadna javnost znala šta se dešava na ovim prostorima, mislim, recimo to je naslovna stranica dnevnih novina, mora napraviti malo jednu degresiju. Naš ambasador, umjesto da bude srećan, bio je veoma ljut, jer je tog dana, tadašnji ambasador, tog dana je došao Butros Gali u Švedsku i on je bio ljut da je na naslovnoj stranici Dagens Nyhetera slika Nikole Janića, a ne Butrosa Galija. Rekao sam zato... Butros nije imao ništa protiv. Butros Gali, da. Zato sam rekao da sam zahvalan 99% naših ljudi, u čije ime sam govorio, za njihov korektan patriotizam gde poštuju i vole svoj narod, a poštuju istovremeno i ne mrze druge narode. I to je glavna poruka. Ovo je iz filmova dok sam kao... To sam htio da kažem nešto. Ti si u Švedsku otišao da se baviš filmom, je li tako? Bio si glumac i na nekom skupu, na nekom prijemu vidio si jedne oči, plave, jedne Šveđanke i zvao, kažu, pričaju oni koji znaju, zvao si prevodioca i zaprosio Majvor, tadašnju gospođicu, sada gospođu Janjić. Video sam plavu kosu kao i sada, to ne veze. Majvor, ovo je samo šou za televiziju, ako treba da ga spašava. Ovo je, deco, istina. Ja sam ženu koju sam video, odmah sam znao da će mi biti žena, ona mi je žena 46 godina. Ona mi je pomogla da mogu da se borim za moj narod. To je moj sin u Koračici, u Švedskoj. To smo zaboravili da kažemo da ste vi rođeni ispod Kosme u Koračici i ovo su one neke godine. Tako sam izgledao kada sam došao. To je sa svečane premijere jedne u Štokholmu. Vrlo je interesantno, ovo je kasni dan. A ko je ovo sada pored gospođe? Ona je zgodan i vidio sam da si bio ti. Ona je lepi gospodin. Ovo je sada nešto. Ona je lepi gospodin, desno sam ja. A ova lepa dama levo, najlepša dama, najdraža dama na svetu, to je moja žena. Uz Božju pomoć i uz patrijarha, tako, dobro. Majvor govori srpski. Ja, rekao sam, 46 godina živimo zajedno, nikada se nismo posvađali, ali moram
i tu da mora i tu da dođe do promjena, jer ona je meni juče, mi se čujemo svako jutro u 9 i svako večer u 9 kada sam na putu, juče mi je rekla, znaš, ja sam došla do zaključka da ti imaš velike uši. Pa dobro, ama zama, pa gde baš uši? Gde baš uši? Što baš uši da imam velike? To je jedina primjedba u 46 godina ona je posle 46 godina zaključila da ja imam velike uši. Da, to je što ti opala kosa. Kad se vratim, bit će velike probleme i mislim da ću se prvi put svađati sa majkom. Imamo odlične plastične hirurge u Srbiji, možete i doći sa ušima kakve ona poželi. Jer može vaši hirurzi mene 81 godine da vrate na 41? Može, kako da ne. Nikola, hvala ti mnogo, hvala ti što si danas bio naš gost, a sada pričamo, ovo je bila priča o našem čoveku koji je našao sreću u drugoj zemlji, a sada o jednoj Indijki koja je našla sreću u Srbiji i također zbog ljubavi.